je gradonačelnik rekao i nama je jako drago kad vidimo da tu ima i uslužnih i zanatskih delatnosti, jer to zapravo znači otvaranje novog radnog mesta, što nije slučaj kada je u pitanju poljoprivredna delatnost, gde kroz rad poljoprivrednih gazdinstava imamo sticanje prihoda i dalje razvoj te poljoprivredne delatnosti. Mi smo kroz podršku nemačke vlade i holandske vlade i švajcarske agencije za razvoj podržali, evo, do sada u Pirotu 433 malih biznisa, biznisa poput vaših danas, i imamo jako dobre rezultate praćenja takve aktivnosti i nadamo se da ćete vi biti među onima koji su uspešni i koji ćemo sutradan moći da predstavimo kao pozitivne primere ovog projekta. Naravno, naš rad ne bi bio moguć bez podrške grada, gde je grad Pirot jedan od pozitivnih i nama veoma dragih partnera i svakako ćemo nastaviti i rad u narednim godinama. Vama želim puno sreće u budućim aktivnostima i da jednog dana postanete i vi nosioci, važni nosioci razvoja grada Pirota.